Polako, ali sigurno stiže ekipa za snimanje filma Klan 2. Scene će biti večeras od 22 do ponoći, da će se snimati scene eksplozije i ostaloga što bude bilo potrebno za tu seriju. Da povežu kamere i ostalo. Evo, stigli su i glumci i statisti tu. Svi su stigli. Sad jedino pripreme. Koliko će pripreme trajati ne znamo, ali znamo da će oko 22 časa do ponoći biti ovdje efekata i ostalog snimanja za seriju.